Ona je rođena 22. jula 1992. godine u Beogradu. Otac Goran i majka Divna. Javnost je bolje upoznaje 2020. godine kada je odlučuje da ekranizuje svoje lepo lice. Po struci je diplomirani ekonomista. Bavila se modelingom i igrala je u nekoliko spotova. 8. novembra 2015. godine staje na Ludi kamen i to sa folk pevačem. Sa folk pevačem ima i sina Konstantina i on je njena najveća sreća i uspeh. Na Instagramu je prati 284.000 pratilaca. I tamo u prvom planu možemo da vidimo bujni dekolte i bezobrazne poze ove lepe dame. Sve ono što krije u četiri zida večeras daje na tacni. Večeras ću je pitati sve. Moj gost, Ana Radulović. Dobroveče. Dobroveče. E ovako se sprema, informiše za jednu emisiju. Jel' tako? Sve si rekao kako jeste i hvala ti na ovakvoj najavi. Nekako sam navikla na određene neke najave, malo se promene, malo se nešto doda, oduzme, ali me do sada niko ovako nije najavio. Jel' tako, stvarno? Ali stvarno je tako. Jesam sve rekao kako treba? Jeste, samo u ovom poslednje na kraju, kao da li ću da otkrijem ili neću. Mada, znaš šta? Kaži. Razmišljala sam se, idem ka tebi i razmišljam. Ti uspeš da izvučeš iz ljudi i ono što ne planiraju da kažu. I onda sam se malo uplašila kako da ne dođem. Tako da vidjet ćemo šta ću otkriti, šta ćeš me pitati, ali svakako mi je drago što sam prvi put u tvojoj emisiji i čast mi je što si baš mene pozvao. Tako da lepo ćemo se ispričati to svakako. To svakako, da. To stoji sigurno. Meni je drago što si ti kod nas na televiziji i po prvi put kod mene u emisiji Pretres. I ja ću stvarno večeras da te pitam sve ono što zanima ljude, što zanima javnost, što se spekuliše, što se piše, a o tebi se piše i hahaj, i toga si sama svesna. Drago mi je što sam pogodio najavu. Znači, pogodio sam da te prati 284.000 pratilaca. Jeste. Pogodio sam da u prvom planu su bujni dekolte i grudi. I slatko si me nasmeo. I pogodio. Pa dobro, pa ne mogu da budem neiskrena da kažem da nije. Kada ljudi mogu da uđu na Instagram i treba da uđu na Instagram i mogu i da vide. Tačno. I bezobrazne poze ove lepe dame. Pa kažu ljudi bezobrazne poze, ali ja stvarno ne vidim bezobrazne poze. Mm-hmm. Meni su, možda jesu provokativne neke, ali bezobrazne mislim da nisu. Boga mi. Ne slažeš se? Pa nešto se sa tobom tu ne slažem, ne bih ja rekao baš tako, ali je mala nit između provokativnih fotografija i bezobraznih. Bitno se ljudima sviđa. Ma bitno je da tamo ima lajkova, čuti. Da, tako da nije dobro, znali bi. Da. Ana, jesi spremna za Pretres večeras? Pa moram da budem. Hoćeš da budeš iskrena i da odgovoriš na svako moje pitanje koje ti postavim? Trudit ću se da budem iskrena, šta da. Šta to znači trudit ću se? Pa trudit ću se ako mi postaviš neko pitanje što mi se ne dopada, šta da radim? Ja ne mogu da ti odgovorim baš na svako. Aha, pa dobro ako mi... Voliš ti da postaviš tako malo da bocneš, ali s obzirom da imamo neki krug ljudi koji i tebe vole i mene i mi njih volimo, ja mislim da ćeš ti zbog njih malo mene poštediti. Služba je služba, družba je družba. Čist račun, duga ljubav, je li tako? Uvek bila. To ja kažem isto kad meni neko dođe. Sad je mene stiglo. Ja sam sad na radnom mestu. E, dobro. Je li tako? Jest, pravo si. Hvala ti što ćeš ljubaviš iskreno. Hoće, naravno. Poštovani gledalci, počinje Opasan pretres sa Anom Radulović. Ana, ti si diplomirani ekonomista. Da. Je li privatna diploma, državna? Privatna. Privatna. Koji ti je prosjek bio? Ja stvarno ne mogu da se setim, ali veruj mi, bit ću iskrena, gledala sam samo da završim fakultet. Nije mi bio bitan prosek i da sam htela time da se bavim, sigurno bi gledala i prosek i posvetila bi se ekonomiji, ali nikada se nisam bavila, nikada nisam koristila diplomu u te svrhe. Tako da. Znači, diploma kući skuplja prašinu. Ne skuplja, lepo je upakovana, ali drago mi je da je imam i lepo je završiti fakultet, ali stvarno mislim da se u životu neću baviti ekonomijom. Dobro. Rođena si u Beogradu 92. godine. Da. Čime ti se bave roditelji? Mama mi je medicinska sestra, radi u domu zdravlja, a tata mi radi u jednoj državnoj firmi. U kojoj? Da otkrivam? Pa ne bih. Ne bih. Ne vole oni mnogo da su u javnosti, tako da... Dobro. Ali rade, vredni su, pošteni. Dobro. Kada si odlučila da se baviš modelingom?
To je opet nešto totalno drugačije od onoga zašto si se školovala i učila. Da, jeste. I šta je to modeling? Ti kada sada kažeš ljudima, on ili ona se bavi modelingom, odmah oni misle, ona se slači, ona se razlači, ona ovamo, ona tamo, ona se skida. Šta je to? Nekako je modeling izgubio, ne znam, ne možeš ni da definišeš u današnje vreme modeling, jer svako drugi kaže bavim se modelingom. Ja sam u stvari krenula tako što me zajednički prijatelj meni i mog supruga zvao da budem u jednom spotu kod Samoboba. Tako da, eto, to je bio moj prvi spot i to je bilo moje neko prvo pojavljivanje u javnosti, da kažem. Čekaj, odmah si me slagala. Jeli? Ajde sad, molim te, podsjeti me. Ja imam informaciju da si ti, sad ne znam 100%, ali imam informaciju da si ti u ringu nosila neki broj i tu se prvi put pojavila. Ne. Ne. Nisu te dobro informisali, jesi ne, nikada. Sigurna? Nikada, ne, ne. Mislim neko da je to takmičen nosila od mog supruga rođeni brat, pa njegova tadašnja devojka. Pa su možda pomešali, ali ne. Moj prvi spot i moje prvo pojavljivanje je bilo kod Samoboba. To je prvo pojavljivanje bilo, znači tvoje prvo. Prvo pojavljivanje, da. Dobro. Nikada, nigde pre toga. I reci mi, tu si igrala u spotu. Da, bila sam u spotu. Koliko te platio Samobob? Pa u to vreme je lepo, s obzirom da i danas devojke hoće da snimaju spotove za džabe i to je onako problem, da kažemo, jer neko koji treba da naplati, on ne može, jer imamo mnogo devojaka koje samo žele da se pojave u spotu i pojave se za džabe. Uh-huh. A to je bilo pre, ja, mislim, 5 godina, mislim, i tada sam uzela baš onako lep honorar. Koliko je to bilo? Pa da kažem, jel? Pa da kažeš. Pa ajde, 100 evra je to tad bilo. Da, pre 5 godina za moje prvo pojavljivanje ja sam stvarno bila onako anonimna baš devojka. Anonim, baš mi onako slatko došlo tih 100 evra. Jeste. Šta su radila s tim parama? Pa ne sećam se, ali sam ih brzo potrošila to svakako. To svakako. Dobro, pojavila si se kod Srećka Krečara. Jeste, jel da. Jel tako? I kod koga još, podsjeti me? Joj, ja sam baš dosta spotova snimila. Nekada i ja zaboravim, pa onda slučajno vidim spot pa se setim da sam u tom bila. Bila sam kod Dženana u spotu, bila sam u spotu kod Kaće Živković, bila sam u spotu kod Krečara. Znaš da mi stane mozak, verujem, ima baš dosta, ja sam sigurno oko 30-ak. Ko ti je svih njih onako najviše platio? Mislim, najveći honorar. U posljednje vrijeme imam najveći honorar. Ma dobro, stići ćemo mi do posljednjeg vremena, znam ja da ti sad zarađuješ dobro. Pa, a naprijed kad sabereš te spotove, da kažeš pa da je bio najveći. Pa Srećko Krečar, zato što išli smo u Pariz i bili smo odsutni od kuće 4 dana, tako da je svakako morao da bude veći honorar nego što bi bio da sam ovdje snimala 1 dan. Tako da, to mi je onako i nekako najdraže, jer sam spojila lepo i korisno. Do tada mi je bila želja da posjetim Pariz, a onda sam uspjela da i odem da posjetim Pariz i snimim spot u Parizu i zaradim pare. Dobro. Sada radiš kao voditeljka. Da. Ustari, aj čekaj, se vratimo malo što. Čekaj, aj se vratimo na svadbu. Hajde. Koliko je koštala tvoja i odmah, evo vidiš, počeli da mucam. Oni kažu ovako, Ana Radulović, Mirčetova supruga. Dobro. I to nekako ide jedno sa drugim. A mene to mnogo nervira. Zašto? Mene ne. Pa zato što, na primjer, kao što bi rekli Mirče, pa onda to ti je muž Ane Radulović. Čekaj, pa pomešano svoju je ličnost. Ali pomešano je, mene su do skoro naslovi kada su bili do skoro bili su takvi, Mirčetova supruga, od kada sam počela da se bavim ovim poslom koji se bavim sada. Sada sam Ana Radulović, ali neko zna više njega pa kaže ovo je Mirčetova supruga, neko poznaje više mene pa kaže Mirče Anin supruga. Mm-hmm. Mislim da tu nema mjesta za nekom ljubomorom, zato što jedno i drugo je tačno. Dobro. 2015. godine staješ na Ludi kamen. Jest. Mm-hmm. Svoje volje? Naravno. Naravno, niko me nije naterao, da. Nisam se obećala drugome. Nisam se obećala, da. Dobro. E, reci mi sad, do 2015. godine si imala momke? Pa imala sam duge veze, yes, da. Imala sam pre te veze, pa 4 godine dugu vezu. Mm-hmm. Sa kim si bila? Nije bitan, veruj mi. Ne bavi se javnim poslom? Ne. A si imala nekog, da si bila u vezi sa nekim ko je javna ličnost? Pa u vezi ne, ali da su mi prilazili i da su mi pisali, da. Mm-hmm.
Jel to pričamo nešto... I pre ovog posla, a i sada meni non stop stižu poruke. Dobro, to je negde normalno. Pa jeste, ja moram da kažem, meni u 24 sata sigurno stigne oko 100 poruka na Instagramu, ali stvarno, tako da, naravno da tu su i javne ličnosti i one koje nisu, ali ne obraćam pažnju. I šta pišu? Uglavnom su pohvale u pitanju, ali naravno stižu mi i poruke s obzirom da radim emisiju koja je vezana za zadrugu, pa ako slučajno nekog potkačim ko je njima favorit, a ja kažem nešto što se njima ne dopadne, pa tu stignu i pretnje ovakvasi i onakvasi, pa nikad nisi kući, pa jel ti imaš porodicu, pa kakve su ti ovo slike. Tako da ima i pohvala, ali ima i onih loših pohvala. Ima i onih što kude. I što je normalno. Ja mislim da bi bilo baš onako čudno da mi ne stižu. A čekaj, jel ti pišu... Jel ti pišu neke perverzne poruke? Pišu. Šta pišu, Ana? Kad kažem perverzne, traže mi, kaže, možeš da slikaš stopalo? Meni je to katastrofa, meni stalno stižu te poruke, jer valjda ja se slikam do pola i oni ljudi ne vide moje noge skroz. A, to je razlog. Tako da, pa stižu, ali to je normalno. Ja mislim da stižu i devojkama koje ne kače provokativne slike, a bilo bi baš nekako čudno da meni ne stižu. Ali ti stigla nekad poruka da stvarno kažeš ovo je van svake pameti da mi neko napiše ovako nešto? Pa sigurno da jeste, ali ne mogu sad da se setim, sigurno da jeste, nemoguće da nije, znaš. A ko ti od javnih ličnosti piše? Pa zar misliš da bi ti rekla? Da. Pa ne bi. A dobro, ako ti ja sad postavim pitanje za neke ljude, hoćeš mi reći, jel su to oni? Pa ne. Nećeš? Neću. A što, se plašiš da... Pa ne, nego nema potrebe. Da je trebalo da se zna ko meni piše, ja bi to verovatno okačila na Instagram ili bilo šta. Ovako nema potrebe da spominjem, ne bi volila ni da... Mene neko spominje ako ne treba. Dobro, a jesu te muvali sportisti, pevači, glumci, političari? Pa jesu. Jesu. U koja branša te onako, da kažeš, baš da ti je prilazila te muvala? Pa nisam sad ono kao stavljala reckice i obrajala, više su me glumci od sportista ili ne znam, muzičari od koga si još naveo. Političari? Ali jesu. Možda, najmanje su političari, mislim da me niko nije nikada... A ko te od pevača muvao? Mirče Radulović. Aha, pa dobro. I tu sam pala. Tu si pala, a čekaj. Tu sam pala, jao. A dok nisi pala? Dobro. Dok nisi, mi sad pričamo, ja ti lepo rekoh na početku, pričamo period do 2015. godine. Od 2015. Do. A do, da, ja pričam o do. Jesu muzičari. Ko? Znaš kako, išla sam, kretala sam se, izlazila sam i nekako... Ne znam, u toj masi ljudi često su ti pevači primetili mene. Kako? Ne znam da ti kažem. Pa ko te primetio? Pa neću ti sigurno reći. Što? Pa neću da ti kažem. Baš bi bilo glupo, zato što bi odmah to bili naslovi, odmah bi neki od njih su i sada imaju svoje porodice. Baš bi bilo bez veze kad bi bio rekla. Dobro, ali zamisli sad da ti, na primjer, sretneš tog nekog, a znaš da ti je on pisao nešto tako. Dobro. I kako se ponašaš? To je baš bilo davno. Možda sam i srela, ali to je baš bilo davno. Meni je to sve sada simpatično. Kao kad me pitaš za bivšeg dečka s kojim sam bila dugo u vezi. Kada bi ga srela, sigurno ne bi bila ljuta, nego bi mi bilo simpatično. Da. Znaš što je to sve. 2015. godine staješ na Ludi kamen sa folk pevačem. U kakvim se odnosima sa svekrom i svekrvom? U sjajni. Baš. Stvarno? Da. Jel ti pomažu? Slabo, zato što imam stvarno pomoć, mama mi najviše pomaže, oni žive blizu nas, imam i ovako pomoć devojka koja nam isto pomaže i baba mi živi blizu mene, tako da... Jer imaš kuću pomoćnicu? Pa nije kućna pomoćnica, ali pomaže mi oko deteta. Čekaj, imaš ženu koja ti pomaže? Pa oko deteta. Oko deteta. Kad treba da se pričuva, znaš kako, dešava se... Što ne zoveš svekrvo onda? Pa vidi ovako, to sam... Ja je objašnjavala mojim drugaricama. Zato što, eto, nama dođe da mi idemo u bioskop. Meni je žao da ja sada zovem moju mamu koja je radila ceo dan i hoće žena da odmara zato što se meni ide da mi se uživa. Ili da zovem svekrvu. Onda lepo imam devojku za to, platim, ona ga čuva, ja idem uživam, vratim se. A kada treba, na primjer, da ga pričuva jer moram da snimam ili bilo šta, naravno da je uvek tu. Tako da stvarno mi je žao za moje uživanje
Pa hoće i ona da uživa, što ne bi moja mama išla u bioskop. I sve krva? I sve krva. Da. Je li izvodiš sve krvu na ručak? Ne, dođe ona kod nas, ali mislim idemo nekada, ali same ne. Dobro. Šta si najvrednije dobila od svog svekra i svekrve? Pa, svadbu. Svadbu? Oni su pravili, ili tako? Pa, pola-pola. Pola-pola? Da. Pa dobro, znači pola-pola. Ali ovako da je neki poklon, da kažeš, e, to je meni moja svekrva kupila. Pa, uglavnom su... Misli, Semirčeta. Semirčeta, da, ona mi je poklonila. Pa to su uglavnom kada su rođendani koverte, tako da nisam... I koliko svekrva da Ani? Ja ne sam sad to da ti pričam. Što? Pa zato što je možda svekar dao manje ili više, pa će neko da se naljuti, znaš? U krajnje vrijeme da saznamo. Oni to posebno. Ali dobri su mi, stvarno su dobri, i jedan i drugi. I su razvedeni oni? Jesu, da. Zato posebno i donose. Da, ali imaju takav odnos da im svi razvedeni ljudi pozavide na tome, zato što mi ona dolazi za slavu, dolazi na sve proslave. Dobro. Nikad ne bi rekao neko da sada sediš sa njima da su oni razvedeni. Dobro. I ajde, pređemo na drugu temu. Koliko svekrva stavi u kovertu? Dovoljno. Jel to bude 500 evra? Pa, kao da je 500 evra. Znači 300? Pa, tu si negdje. 250. Nećemo sad da se cenkamo. Čekaj, reci, pa ste ko na pijaci, da, koliko je to? Ma, ako gleda sada ovu emisiju... Pozdravljamo svekrvu. 500. 500. Eto, svekrva svaka čast. Dobro. Okej, koliko je koštala vaša svadba? Ne znam da ti kažem tačno koliko je koštala, ali... Jesi isplatila? Uf, jeste. Jeste. Jeste, stvarno moram da budem iskrena da smo imali goste koji nisu štedeli, tako da... se vratili. Pamti pa vrati. I pamtimo i vratimo još više. Jeste, eto. Dobro, prva bračna noć, medeni mjesec. Otvaranje koverti. To svi radi. Ja, kad bi ti znao šta se nama desilo za prvu bračnu noć, prvi put pričam o tome i baš strašno zato što... Potukli se oko para. Da, ali nažalost desilo se nešto što Mirče je rodom iz Trstenika, njegov otac živi tamo i verovatno su ljudi znali da, pošto je svadba bila u Beogradu, verovatno su ljudi znali da će svi u tom kraju oko ta kuća i oko te kuće biti u Beogradu na svadbi, je li tako? Znači, lopov što je ušao. Da. Tako da su nam bukvalno na dan svadbe obili kuću. Bio je čovjek koji je bio zadužen da čuva kuću, ali... Pa se on izgubio u nekom trenutku. Uglavnom, kada se završila svadba, on je zvao da kaže da je kuća obijena i to je tada sve što su mogli vredno da uzmu, su uzeli. Šta su uzeli, Ana? Pa uzeli su neki nakit koji ima mnogo veće vrednosti nego sada da ga ti... Nije bitno koliko vam vredi u parama, nego su to... To je nakit koji su oni dobili kad su bili mali i to ne znam koje pare ne mogu da... Značenje to. Da. Tako da, eto, to se nama desilo za prvu bračnu noć, tako da mi nismo ni... Bili smo budni celu noć. Baš smo se potresli, baš je onako bilo... Na neki način je pokvarilo utisak i sutra dan je trebao da bude i drugi dan svadbe. Bio je, ali niko od nas nije bio toliko opušten zato što se to nekako desilo i baš je bilo onako bez veze. Vi ste jedan skladni par. Hvala Bogu, da. Lepo, vi se to volite. Normalno funkcionišete. Normalno funkcionišete. Ja imam informaciju da je on do onesvješćivanja bio zaljubljen u tebe. Da je on za tobom ludeo, da je on za tobom išao. Čekaj, čekaj, zašto ti to sad pričaš u... bio i ostalo, ne razumem. Kako misliš bio? Pa da imaš informaciju da je ludo zaljubljen u mene. Ajde, to hoću da te pitam. Ajde, dobro. To hoću da te pitam, ali pričam ti period koji je bio. Dobro. Znači, to je bila prošlost negdje, ali tako? Dobro. Mislim, prošli dani neki za nas. Znači, da je on ludao za tobom, jurio, dolazio, sačekavao autom, ti htjela da uđeš u auto, nisi htjela da uđeš u auto, dolazio da si ti poslišao na njegove svirke samo da bi ga mamila, pa budeš malo pa se okreneš i odeš. Šta je od svega toga istina? Ništa. Iskrena da budem, mi smo krenuli... U početku ti se nije dopao? Ne, jeste mi se dopao. Hoću da ti kažem da smo mi krenuli da živimo zajedno posle 2 mjeseca veze. Tako da nije stiglo do toga da se mi svađamo, da ja hoću, neću da uđem, da ja idem na svirke pa odem. Zato što smo se mi brzo... Čekaj, pričamo pre zabavljanja.
Preza, pa je dok te muvao, dok te jurio, razumeš, nije to? E, upoznali se, počeli da živi. Pa nije, ali smo brzo ušli u vezu. Nije bilo ono sada, smo se mi tu ne znam koliko upoznavali. Čime si osvojila ti njega? Moguće je da ja njega to nikad nisam pitala, sad kao razmišljam. Ja mislim da svakom muškarcu prvo mora da se devojka dopadne fizički. Kogod to kaže da nije tako, mislim da nije iskren, da bi vas neko privukao, mora prvo da vas privuče to što vidite, a zadržava vas ono što čujete. Tako da mislim da ga je prvo privukao fizički izgled, a da ga je zadržalo to što sam normalna, vaspitana, on kaže da sam dobra osoba, sve mu je odgovaralo. Kad smo krenuli da živimo zajedno, brzo smo se skapirali, nismo imali svađe, tako da... Jel se desi sada neka... Pa dešava se, kako ne. A oko čega se posvađate? Verovali ne, najviše se posvađam oko toga što ja idem za njim i non stop sklanjam stvari, a njega to mnogo nervira. Ja kažem, ja imam tu neku bolest da mora da je sve na svom mestu i sada ja sredim kuću i on spusti neku majicu. Dok on ode do kupatila da namesti frizuru, ja sam videla spuštena majica i uopšte ne razmišljam da će on nju da obuče. Ja sam već to spakovala, vratila u orman, onda on poludi kao, jel moguće da si već sklonila? Tako da eto te neke sitnice ili ne znam, ako na primer on grdi dete, ja sam ta koja ga u tom trenutku brani ili ako ja grdim dete, on je taj koji ga brani, eto, ali to mislim da je... Normalno, da je to u svakoj porodici tako. Da. Je se dešavalo možda, opet se vraćam na pre braka i te tvoje veze, je se dešavalo da nekad neki momak nasrne na tebe ili da pokuša slučajno da te udari ili nešto? Hvala Bogu nije. Hvala Bogu nije. Mislim da ja nisam taj tip žene koja može i tako nešto da izazove, a ne mogu sad da kažem, ne bih dozvolila, jer prosto ako neko hoće da nasrne na tebe, nema ti tu šta da dozvoliš i ne, ali nikada verovatno nisam probudila u nekom i nikada niko nije imao razloga. A jesi ti lupala šamare momcima? Joj, ja ti delujem tako. Pa ne znam. Pa ja imam mlaku ruku. Ne lupam šamare, ne. Pa nema, ja sam baš protiv nasilja i muškog i ženskog, baš. Isto. Isto. Ana, koliko je istina da imaš problem sa štitnom žlezdom? Jo, si ti informisan čoveče, istina je da. Relativno skoro sam i saznala za to, zato što mi je u poslednje vreme baš bilo zdravstveno loše. Baš bilo zdravstveno loše, toliko da je u jednoj emisiji prvi put mi se desilo da za malo da se onesvestim i onda sam sebi rekla, moram da stanem i uradit ću sve moguće analize jer definitivno se mom organizmu nešto dešava, čini meni jedan period toliko loše. Tako da smo došli do zaključka da je u pitanju štitna žlezda, prepisana mi je terapija, već mi je bolje, hvala Bogu. Tako da, bitno je da smo otkrili šta je, ali tako? I moram malo da smanjim tempo života jer sam baš onako krenula da radim i nespavanje i stres i sve. Prosto je moralo negde da se odrazi. Bar ja tako mislim, nažalost. I to je onda odrazilo se na štitnu žlezdu. Dobro, sada je sve okej. Pa jeste, hvala Bogu, bolje sam. Imaš regularnu terapiju. Da. Fino, sve to. Ujutro prvo otvorim oči, pomislim šta treba sve da popijem, popijem sve šta treba, pa kreće dan. Jasno, dobro. Reci ti meni sad ovako, Ana, ti si voditeljka TV Lice, znači novinari o tebi pišu, imaju milosti, nemaju milosti, negde i normalno čim se baviš javnim poslom da dozvoljavaš da te ljudi komentarišu, da čak si to i ti negde izjavila, prosto kad je neko javna ličnost, sam znaš u šta ulaziš. Tako je. I onda tamo ovako ja čitam naslove. Dobro. Znači, čitam šta ljudi pišu. Ajde. To jest moje kolege, novinari. Kažu ovako. Bezobrazna Ana Radulović digla nogu. Bezobrazna Ana Radulović bujni dekolte. Jao, Ana, šta nam radiš? Pa tri znaka uzvika. Ana Radulović Ana Radulović razlupala novi BMW kao svinja masan džak. Ana Radulović u seksi pozi. Ovo je voditeljka koja ima najlepše grudi i najlepše noge na estradi. Ovo je voditeljka koja ima savršeno telo na estradi. Ovo je voditeljka koja ima najlepšu zadnicu na estradi. Reko, čekaj bre, je li ima nešto ružno o njoj?
Ja moram ovako javno tvojoj emisiji da se zahvalim svim novinarima zato što od prvog mog pojavljivanja, s obzirom da sam se baš sam bila anonimna, niti sam dete poznatih roditelja, niti ne znam nijako, baš sam onako krenula taj posao od neke nule, što se kaže, sama, bez bilo čije pomoći. I uvek su nekako bili tu za mene i sa svima imam jako lepo saradnju, ne bih voljela sad to da izvaksuziram, ali mislim da mi je ovo prilika kada sve to kažeš da im se zahvalim. Ne ljutim se kad pišu takve naslove, pitaju me često da li se ljutiš. Pa ne ljutim se zato što im je to posao, a ja im dajem materijal. Ako kažu da imam zgodne noge i jao šta nam radiš, nisu rekli ništa loše, oni su mene pohvalili, ok, možda bi mi bilo draže da su napisali Ana Radulović je najbolja osoba na svetu, ali mislim, jasno je šta danas prodaje naslov. To se čita. To ljudi vole. I to ljudi vole i... Ja nisam okačila sliku u skafandaru i oni napisali ja Ana šta nam radiš. Ja sam okačila sliku provokativnu i prosto ne mogu da se ljutim kad je takav naslov. Kada kačiš te provokativne slike, bilo je fotografija gdje se ti slikaš od pozadi pa se lepo to sve vidi, pa od napred, pa kupaći je broj jedan. To smo mogli da vidimo. Obožavam leto, obožavam kupaće kostime. Ti voliš da na tebi nema ništa da te guši, voliš da si slobodna, je li tako? Pa volim. Pa voliš. I to verovatno voli tvoj suprug. Tako mi horoskopski znak. Šta si u horoskopu? Lav strelac. Lav strelac, ajde. I verovatno to voli tvoj suprug, je li tako? Pa lepo mu je. Mislim, on više voli kad nema ništa na tebi, verovatno. Pa znaš kako lepo mu je da ima pored sebe ženu koja lepo izgleda. I zašto bi to krio, je li tako? A, da li ti onda kad okačiš provokativnu fotografiju, da li kažeš jao, vidjet će mi Goran i Divna, vidjet će mi svekar i svekrva, au? Ti prođe to kroz glavu? Prođe mi kroz glavu i znam da oni to ne vole. A šta ti kažu? Šta ti kaže majka? Pa ne pričamo na temu toga, ali znam da ne voli, ne dopadaju se to, ali... Ali ti rekla nekad, Bože Ana, pobogu dete, što se ovako bre slikaš? Pa prokomentariše ona, kao je li morala ovako slika, ali... Znaš šta ja kažem? Ja viđam devojke koje kače slike u kupaćim kostimu i niko ne obrati pažnju. Kače još provokativnije slike, kače i sa decom i bez dece i sve, ali niko ne obraća pažnju o to. Ja ne mogu sada da se ljutim što je neko obratio što sam ja okačila u kupaćim kostimu. Jesam ja bila na moru, jesi ti na moru u kupaćim kostimu, jesi na bazenu u kupaćim kostimu. Ne znam zašto je sramota slikati se u tome kad si ti stvarno u tome, jel tako? Nikada se nisam slikala, na primjer, u donjem vešu i okačila sliku u donjem vešu, zato što tu nema potrebe da mi ljudi gledaju u donjem vešu. Ali ja sam na bazenu u kupaćem, zašto se ne bi slikala, neću u kupaćem da odem da vodim emisiju, jel tako? Jasno. Tako da ne vidim ja tu ništa loše. A čega se stidiš tokom svoje karijere? Pa hvala Bogu, nemam ništa zbog čega bi imala razloga da se stidim, baš ništa. Sve je onako u fullu. Sve je išlo kako treba i nekako stepenik po stepenik i mislim da je mnogo bolje tako da postepeno gradimo nešto jer i duže će trajati i prirodnije nego da sam imala neki, ne znam, na primjer skandal i odjednom se čulo za mene i da sam tako postala poznata. Baš mi je bilo žao. Da li bi si slikala obnažena za Playboy i za neki veliki novac ili nešto? Ne, nikada. Nikada? Pa ne, nemam ništa protiv devojaka koje imaju tu slobodu da se tako slikaju, ja nemam. Sad će mnogi reći, aha, možeš u kupaćem, ali opet se vraćam na ovu priču od malo pre. Ne bi se slikala gola i za tako neki časopis. Dobro, reci mi, kako onda komentarišeš što se Suzana Mančić fotografisala tako obnažena? Pa svaka čast ako može. Ja ne mogu i ako ona... Jer misliš da je to ružno? Ne mislim da je ružno, nego prosto ako, tako kad bi se slikala, onda bi se već ono kao uplašila komentara, porodice i ostali, to bi me već onako malo zabrinulo, tako da ona žena treba imati hrabrosti za to i njoj svaka čast. Ja ne imam hrabrosti, ne bih mogla. Dobro, reci ti meni, Ana, sada vodiš emisiju, sad si voditeljka, jedno lepo TV lice i ti... Ovako si prelepa i sve to. Šta si radila od estetskih operacija na sebi? Radila sam usne,
ali to kažu kao nije estetska operacija, ali jeste korekcija, tako da bi bilo, bilo bi ružno kad bi rekla pa nisam ništa na licu. Jesam, radila sam usne i to je to što se tiče lica. Non stop mi kažu, aha, ma radila si jagodice, radila si oni, kako se kaže, ne znam kako se kaže, ali ono, znaš kad onako imaju izraženu bradu, stvarno nisam radila, možda dođeš da pipneš. Jel hoćeš? Stvarno. Ja stvarno nisam radila ništa, to je sve tu moje. Ovo je sve tvoje. Sve je moje, mekano, sve je moje. Sve je tvoje. Imam razne nepravilnosti, tako da vidi se tu da je to sve moje. A čekaj, šta si radila? Si radila grudi? Grudi i usne. Grudi i usne. Da, to je to. A zadnicu? Hvala ti ako misliš da jesam. Shvatit ću ovo kao kompliment. Znači, radila si samo grudi i usne. Da. Koliko puta si grudi radila? Jednom. Jednom. Zašto si radila grudi? Pa... Bila sam ravna kao daska. Stvarno? Pa jesam, bila sam i baš mi je onako značilo da uradim, pogotovo što eto, uradila sam svakako posle porođaja, tako da... Jel ti sad samopouzdanje malo... Kako nije, da, kako sam uradila grudi, to mi je baš onako dalo na samopouzdanju. Mislim da svakoj devojci i ne vidim ništa loše u tome. Ne, mislim da nisam pretarala i ne bih voljela da sam pretarala. Mnogi ne primete, ali joj to ne krijem. To uradila sam, tako da... Mm-hmm. Sve je onako u nekim granicama normale. Dobro, okej. Reci mi, ti sada, pored voditeljskog posla, kao voditeljka, radiš i kao voditeljka romskih svadbi. Da. Je li tako? Da. E, onda po Twitteru i tako čitam, najđem neke komentare, nije dosta para, hoće samo pare. Je li, stvarno? Da. Onda kaže, evo sad je i ona vodi romske svadbe, tamo je najveća lova, tamo uzima najviše para. I sad ja tebi pitam, koliko ti, šta ti radiš na tim romskim svadbama? I da li je istina da je Mirčetu nije bilo sve jedno kada si ti uplovila i u te vode? Prvo da kažem da mi se javi osoba koja je para dosta, da me nauči kako da mi bude para dosta. Mislim, prosto živimo takav život da su svakom neophodne pare. Nisu pare sve u životu, ali svakako da znači i da je lepo imati i zbog sebe, i zbog deteta, i zbog svega, tako da radim ovaj posao zbog para. Da, ne radim zato što, eto, iz dosade. Radim da zaradim. Što se tiče Mirčeta, nije mu bilo sve jedno u početku, kada sam trebala prvi put da idem, zato što, pa šta će reći ljudi, on je više u tome nego ja. Ja sam navikla, vodim tu emisiju vezane za zadrugu i uvek ljudi imaju šta da kažu, a on i dan danas kada pročita neke komentare, odreaguje nekad, ja moguće su to napisali, on nikako to nekako da stvari, da prihvati skroz. I kada sam trebala da idem prvi put za Berlin da snimam tu romsku, tada bi u stvari 18. rođendan smo tada u stvari snimali, on je bio malo onako protiv toga, ali ja sam znala da ja idem da radim nešto sasvim ispravno. I a šta ti radiš tamo? Mi vodimo program. Kad kažem vodimo program, najavimo rođendan je ili svadba je, tom i tom, dobili su na poklon od toga to i to, najavimo je sada će torta, je sada možete se slikati, sada prosto vodimo program na veseljima i snimamo za našu emisiju, tako da dva u jednom odradimo na jednom veselju. I koliko ti novca dobiješ kada vodiš taj romsku svadbu ili rođendan? Koliki je honorar? Pa, veliki za Srbiju, veliki. I koliko je to, Ana? Pa ne mogu, baš mi je glupo da kažem, ali dovoljno. Više od... Je li više od 2000 evra? Nije više od 2000 evra, ali tu negde. Hiljadu i po. Kako si bezobrazan. Ali mislim, to je mnogo para, pogotovo za... Čekaj, jel ti plaćam smeštaj, jel ti plaćam put? Sve, naravno. Znači, ti odeš ovako, kod je tebi rođendan. Da, zato, znaš kako, ja kažem, ja sam znala da idem da zaradim na pošten način, da uradimo emisiju, ljudi su gledali šta mi radimo na tim veseljima, i da uzmem, što se kaže, lepe pare pošteno. I meni je onako srce puno kad znam da, prvo, žena sam, znamo da nekako muškarci su ti koji više zarađuju, što je i normalno, ali za... Iskreno, nema pravila da ti kažem.
Pa ne znam gde to piše. Pa ne piše, ja ali ja mislim... poznajem mnogo žena koje su u ozbiljnom biznisu. Da, ali ja više znam muškaraca koji više zarađuju od svojih žena. Ja sad pričam, ajde, za moje okruženje. Tako da sam jako sa te strane ponosna na sebe zato što sam bez ičije pomoći krenula i zarađujem lepo za jednu ženu na pošten način. Mm-hmm. To moram jasno. Više puta da naglasim, dobro. Zato što se ja time ponosim. A zašto ti to naglašavaš 5 puta? Pa zato što ženi kada vidimo šta vozi, gde živi. Jeste. I zato što je bilo tih komentara. Jel bilo? Bilo je tih komentara. Pa eto, nekako, nemam ništa protiv toga, ali niko mi ne poklanja pare, zarađujem sama i zarađujem pošteno. Dobro. E sad ti meni reci onda, Ana, dobiješ poklone tamo na tim svadbama? Pa dobijemo pare. Dobro, ali dobiješ i ovako nešto pored honorara? Pa za sada nismo dobili. Za sada nismo. Za sada nismo, ali vidite, evo prilike, bit će još veselja, vreme je da dobijemo. Nećemo vam vratiti, neki poklonu se zube ne gleda. Je li to Rolex? Nije. Nije. Mhm. Na šta najviše trošiš novac? Na taksi. Na taksi? Da. Mhm. Imam saradnju sa jednom kućom, renta kare u pitanju i vozim njihova kola, njihovo sam, što se kaže, zaštitno lice, ali kada u trenutku nemam auto kod sebe, mnogo trošim na taksi, uh-huh. Baš mnogo. A šta vozite ovako porodično? Vozi suprug, on ima svoj auto, ja nikako se odlučim da kupim, ja meni slatko imam zaštitu, sam lice ove kuće, tako da menjam non stop kola, volim dobra kola, volim udobna kola i onda mi je zanimljivo, tako da meni, mislim, kad bi ja kupila neki auto, meni bi on dosadio posle nedelju dana. A šta vozi suprug? Vozi Touareg. Mm-hmm. I koliko on košta? Pa dovoljno. Jos, kako će mene da nagradimo za ove emisije? Neće, pa što, pa pričamo normalno. Ali mislim, da, ali pošteno zarađen. Eto, ovo će se zvati emisija Pošteno. Pošteno. A, reci mi, Ana, u kolikom stanu živiš ti sa suprugom? Pa mali stan, nije veliki. Dobro. Planiramo da se širimo. Dobro, a reci mi, je li to vaš stan? Jeste, da. Ko je kupio to? Pa, to sam ja dobila od roditelja. Uh-huh. Roditelji su tebi kupili stan. Da. Uh-huh. I pre nego što sam se udala, tako da mi smo živjeli jedno vreme na Zvezdari, kada smo se zabavljali, ali odlučili smo da idemo na naše, što se kaže, tako da ako bi me neko pitao koja je najispravnija odluka koju sam donela u životu, to je definitivno to što sam došla da živim na svom i blizu svojih roditelja, jer mi je to mnogo olakšalo i ulepšalo život. Uh-huh. A jel se kažeš zbog nečega što si uradila, što si rekla, što si pomislila? Pa sad kad me pitaš da se setim konkretno neke situacije, ne, ali kajala sam se u životu za razne stvari, grešimo svi, mi grešimo, ali nešto veliko da se kajem, ne. Jer bi znala odmah da ti odgovorim. Mm-hmm. Znaš, da. A na primjer, kada sad čujemo tebe tako, kažeš roditelji su ti kupili stan, u neku ruku obezbedili, jel da, tako? Da, jes. Pomažu ti kroz život. Da, baš, jel dosta. Tako? I otac i majka. I sve to, jesi se odužila svojim roditeljima? I da li možeš da se odužiš svojim roditeljima? Odužila sam se, odužila tako što sam im podarila unuče i time njima, ja njima ulepšala život. Mislim da većeg bogatstva i veće sreće od toga nema, oni uživaju sa njim. Znaš, kad dođem nekada u situaciju, on bude kod njih, na primjer, 2 dana i ja treći dan ja kažem, hoćete da mi vratite dete? Pa jel može još malo da ostane kod nas? Mislim da sam se na najlepši mogući način odužila. Mm-hmm. Jasno, dobro. Reci mi, jesi probala nekad nešto od nedozvoljenih supstanci? Nisam. Baš nikada. Nikada. I to i sa tim se isto ponosim. Baš. Mm-hmm, jasno. Protivnik sam toga. Mislim, ne znam, mislim da nije to potrebno ljudima iz razloga što znaju unapred u šta ulaze ako nešto tako koriste i imaju razne primjere oko sebe da to nije dobro, tako da ja sam baš protivnik toga. Sada, ko želi da konzumira i šta želi da konzumira, to je već na njemu. Uh-huh. A što zameraš svom suprugu?
Zamera mu i on to zna što je, na primjer, po pitanju posla nekada lenj, zato što, hvala Bogu, ima dosta posla. I, nažalost, ljudi misle ako nekog ne vide u medijima, u emisijama, da oni nemaju posla i ostalo. Muzičari, ja mislim da će oni uvek imati posla, da li se pojavljivali ili ne, ali uvek može to više i uvek može to bolje. I žao mi je pogotovo zato što sam i ja u tom poslu i nekako, što se kaže, možemo jedno drugom da pomažemo i može da nekako... Ja bih iskoristila svoje neka prijateljstva da kažem, e pa, jel može moj suprug u emisiju? Razumeš me šta hoću da ti kažem, ali on je operisan od toga i ne voli da se kreće i ne voli da se snima i zadovoljan je i ne bi on tu ništa dirao. Njega vidiš kao projekat ili kao supruga? Kao supruga. Kao supruga. Da. Uh-huh. A jel ti zarađaš više od njega? Ne. Ne. Ali bilo bi lepo. Volela bih. E, onda bi stvarno bila mirna. A čime onda nisi zadovoljna ako lepo zarađuje ti to što... Pa ne da nisam zadovoljna, nego prosto mislim da meni je žao da za takav talenat ne čuje još više ljudi. Jer on na svakoj svirci, ljudi koji ga prvi put čuju, oni se stvarno oduševe. I on sve te poslove ima tako što otpeva na nekoj svirci, bude na nekoj svirci, pa onda ljudi preko tih ljudi... Čekaj, samim tim hoće mi kažati da ti negde je žao što malo više ne zarađuje. Pa da, može više i da zarađuje. Naravno, kad bi se više eksponirao, da bi više i zarađivao. Ali bi i više morao da ulaže. Tako da sve to nosi svoje. Samo prosto mislim da tu treba da se aktivira, ali on, kaže, ima neki plan u glavi, tako da vidjet ćemo, pratit ćemo. Reci mi, naišao sam negde na naslovi da je Milica Kemez ljubomorna na tebe. Stalno me to pitaju, kaže, je li Milica ljubomorna? Ja mislim da nije, nikada nije pokazala da je ljubomorna, nikada mi Bora nije rekao da je ona ljubomorna. Se čuješ s njom? Pa mi kada odemo na ta veselja, oni se redovno čuju preko video poziva i onda ja kažem, ej daj da se javim Mici, pa onda se nas dve ispričamo, ne družimo se mi privatno, pa sad ja da se čujem s njom. Odgovaramo nekada na story, jedna druga i to, tako da bila je kod mene na rođendanu, baš nema mesta ljubomori i nikada nije to pokazala. Kako komentarišeš što je Dejan Dragović promenio veru? Ne bi se tu mešala zato što svako ima pravo da živi svoj život kako želi i da veruje u koga želi da veruje. Ne vidim ništa loše ako je on to želeo i to uradio i ako on sada je još srećniji, ko smo mi da sudimo. Poštujem, stvarno poštujem sve vere. A je to ispravno negde po tebi? Je li to... Pa ako je on srećan, a nikoga nije ugrozio, time je ispravno. Mislim, što ne bi bilo. Da. Nije ni prvi, ni poslednji koji je promenio veru. Imamo i neko ko je prešao u pravoslavlje. Tako da nikog ne bih osuđivala. Sigurno da se desilo nešto zašto je on to uradio i zašto je osetio potrebu. Tako da na to pitanje najbolje može on da odgovori. A mislim i da jeste. Mm-hmm, dobro. A reci, kako komentariš sada ova dešavanja u reality show programu i ove tuče i ove svađe i ove preljube i sve to. Kako ti to gledaš? Kako ti to? Pa toga će uvek biti, a gledam tako što nekako ljudi kada zovu našu emisiju pa kažu jao, jel morate da puštate non stop svađe i ostalo, a na primjer kada pustimo neke lepe stvari, oni uvek komentarišu te loše. Ljudi vole to da vide. Kako komentarišeš odnos Marije i Miljane Kulić? Je li to odnos majke i ćerke? Pa to je jako čudan odnos, ali ja razumem i jednu i drugu stranu iz razloga što je Marija neko ko ceo život vodi računa o Miljani, ko se ceo život trudi da izvede Miljanu neki pravi put. Je li to normalan odnos, Ana? Pa... Ja, hvala Bogu, nemam takav odnos. Pa znam da ga nemaš, nego tvoje mišljenje, da li je to normalan odnos majke i ćerke? Pa nije, i one kažu da nije. Nije normalan, ali očigledno da one ne znaju drugačije da funkcionišu. Nije normalan, svako će reći da nije, ali one su takve od kad ih znamo, od kad ih gledamo, nije to ništa novo što se tiče njih dve. Tako da ja se nadam da će jednom u životu kod njih doći sve na svoje.
A ko te najviše nervira od svih tih ljudi? Pa niko me ne nervira zato što ne dajem sebe toliko u sve to. Ja gledam kao posao i vodim emisiju i komentarišem dešavanja, ali privatno... Baš si diplomata privatno, onako, ali fini vidi, diplomata. Zamisli ti još kad bi mene to privatno nerviralo, pa gde bi mi kraj bio. Zamisli da ja završim emisiju i sve, ja odem kući i nerviram se. Čekaj, hoćeš da mi kažeš sada jednu osobu ovako, kažeš, e, ta osoba me nervira, folira se, nije to tako, drugačije i da. Ko je to? Da je neko drugačiji uživo. Sada ti kažem, ne znam. Hajde, ako se setim, reći ću ti, ali... Pa nemamo mi još 3 sata slobodno. Zašto? Pa meni lepo ovde. Pa i meni lepo, nikakav problem. Ja hoću, ja sam se tek raspričala. Nikakav problem. Ali ne, nema ono ko stvarno da me neko nervira. Možda u nekoj situaciji kao desi se da neko slagao, ja znam da je slagao, jer mislim ne ja, nego mi. Ko laže? Ko laže? Pa ne znam sad konkretno da ti kažem, ali to se uvek sazna. Sredom kad ih pitaju, kad su pitanja gledalaca, onda oni nešto odgovaraju, eto ti četvrtak crno na belo. Dobro, dobro. Trebala si ti diplomatiju da upišeš? Pa nisam. Aha, nisam. Ja uživam u ovom poslu. Uživam. Dobro. Ne bih ja menjala. Komentari da si loša majka, da ne vodiš računa o svom detetu, da je tvoje dete prepušteno ocu, babi, dedi, familiji, da ti izlaziš, da se ti provodiš, da si negde u neku ruku karijerista, da si više posvećena karijeri nego svom detetu. Ima tu fino loših komentara. Da. Kako ti, šta ti kažeš na sve to? Karijerista... Jesi ti loša majka, Ana? Ne. Ja mislim, ali sad onako govorim, baš iskreno od srca, da bi svako dete poželjalo da ima mamu kao što sam ja. Meni moje dete svaki dan govori ti si najbolja mama na svetu, ti si najbolja mama na svetu. Ne prođe dan kada ga ja odvedem u vrtić, da on meni na vratima vrtića ne kaže prvi, volim te najviše na svetu. I to mogu da posvedoče sve žene koje u tom trenutku prolaze od kuvarica, čistačica, vaspitačica, jer se svaki put sve oduševe kad ga čuju. To je većinom, mislim, svako dete negde i kaže svojim roditeljima, pogotovo svojoj mami. Pa nisam primijetila da sva deca govore, iskreno, nisam primijetila. Ja govorim to i dan danas. A to je, ja mislim da je to retko, ali ja to, je prelepo. Ja to i dan danas kažem mojoj mami. Mama, Ruki, volim te. A da li ima nešto lepše od toga? I a da li kako? Bi sada da neko kaže tvoje mami, ti si loša mama, da li bi se ona istresirala zbog toga, a ti govoriš sada javno tvoje misli da je voliš? Pa ona bi se istresirala, ali takav, mislim, to bi misliš, nju pogodilo. Pa dobro, da, pogodilo. Ali... Karijerista jesam. Trudim se, radim, želim da napredujem, ali ne po cenu toga da zapostavim dete. I tekako provodim dosta vremena sa njim. Ti si dobra majka. Dobro. Pa dobro, ja te pitam. Da. Znači, hoće mi kaži da si ti dobra majka, ali tako? Da. Jesi dobra supruga? Odlično. Jesi dobra snajka? Savršena. Sestra? Još bolja. Još bolja. Imaš brata ili sestru? Brata. Rođenog? Da. Čime se bavi brat? Pa brat je radio u jednoj firmi osiguranja. Jel mu pomažeš? Jel baciš bratu 200 evrića na 100? Jel kažeš, evo, seka, izvali, kupi nešto? Brat dovoljno zarađuje da mu ne treba moja pomoć, ali kupujem... Pa kome daješ ti onda lovu? Pa kupujem deci, njegovom detetu i mom detetu. Pa znači daješ. Pa dajem deci. Pa dobro. Njima treba. Njegovoj deci, normalno. Hvala Bogu. Njima više treba nego njemu. Pa dobro. Ali pomagao je on meni kad sam bila mlađa. Vratit ću mu valjda jednu. Eto, to. Sad kažem javno. U svim tim stvarima kažeš negdje da si dobra, u čemu si loša? U čemu si zaista, da kažeš, ja sam stvarno, ali da to ne bude da je kuvanje, ne bude da mi kažeš, ne umem da vozim rolere. Pa nije kuvanje, dobro sam u kuvanju, ali ne volim da kuvam. A u čemu si loša ovako iskreno? Pa imam nekad ja lošu narav kada me uhvate neke moje bubice. Umem da budem teška. Ali loša kao konkretno nešto loša. I na koga te bubice lete kad ti dođe to? Pa iskreno, kad mi dođu bubice, na supruga. Na supruga? Zato što je on tu i nekako, tu je i dozvoljeno.
da onako istresemo te bubice, zato što trudim se da ljudi kada izađem iz kuće i kada uđem u zgradu gde radim, da ljudi to ne primete, jer svi mi imamo neke svoje probleme i ne može svakom od nas da svaki dan bude dobar dan. Tako da ako smo došli da radimo, ajde da budemo raspoloženi, da jedni drugima unesemo neku pozitivnu energiju. Jeste. A u svoje četiri zida... E, to se potpuno slažem s tobom. Ali stvarno je tako. Baš... I ja kad dođem kod mene na televiziju, ja volim da vidim osmehe. Da vidim, je li istina? Moj, istina, pogledaj. Jel to tako? Ne, nešto su mi čudni. A, ma nisu gde je čudni. Ali ja volim isto tako kad dođem na posao da mi svi budu. A nije ti svaki dan dobar dan? Pa nije, ali koga to zanima? Pa upravo to, ali u svoje četiri zida imaš prava. E, šta ti radiš u četiri zida? Ja volim mnogo da spavam. Dobro. Ako se ne naspavam dovoljno, uhvate te bubice. Jel bilo dana kada sa Mirčetom ne govoriš, ne pričaš? Naprimjer, da ceo dan ne pričam. Ne, par sati da. Nije, nikad niste dan. Nikada, jedan ceo dan, ne. Nismo ni on i ja ti tipovi da možemo sad da ne drži nas toliko dugo. Jel vičeš? Razdore se i on. I on na tebe? Pa razdore se, pa šta će? Pa da, to je život. Pa to je život. Zamisli sad kad bi rekla ja nikad se nisam razdarla. Pa ja mislim, ne znam, baš bi bilo lepo ako neko... A to što se šuška da je klimav brak između vas dvoje? A opet, ja sam dala povoda za to, zato što ne kačim slike sa njim na profila. Nažalost, ljudi u današnje vreme mere ljubav slikama. Šta da ti kažem? Oni misle ako neko non stop potencira porodicu na Instagramu da je u toj porodici sve sjajno i bajno, a imamo mnoge primere oko sebe gdje su ljudi kačili non stop svoje porodici i onda jednom bum, razvod. Jel ste vi pri tom razvodu ili niste? Nismo još. Znači, bit će. Nemoj ti meni da prizivaš razvod. Zašto bi bio? Ti rekla. Ne, ja da kažem nismo. Pa ti kažeš nismo još. Pa nismo još. Znači, ima prostora za to. Vidi, sad šta sam sve ispričala u tvojoj emisiji, verovatno će biti kao, znaš, sljedeći naslov posle emisije. Razvodi se Ane Radulović. Ne, ali ne. Dobro, ja ti ne želim. Hvala ti što mi ne želiš, ni ja sebi to ne želim. Koga ne podnosiš na javnoj sceni? Moraš da mi kažeš jednu osobu. Koga ne podnosim na javnoj sceni? Ja sam sa svima dobra. Sve koje poznajem... Ko ti bre nije simpatičan? Ko ti onako ne leži da ga vidiš, da ga čuješ? Ko? Znaš šta? Ja ih imam 15. Sad ću opet ispati da neću da kažem. Ali, znaš ono kad odeš u kafanu i pitaju te, ajde, naruči pesmu neku, ti ne možeš ni omiljene pesme da se sećaš. Ma, mani me se, ja... Ajde ti mene piti konkretno za nekog kako mi deluje, pa ću ja da ti kažem, ja sad da se sjetim... Neću, ja te pitam, mene ne zanima kako ti ko deluje, mene zanima koga ti ne možeš da vidiš na malom ekranu, ko te nervira, ko ti nije simpatičan, ko ti... Ko? Ne mogu da se... Nećeš mi više nikad verovatno pozvati u emisiju jer sam mnogo ovako kao na ta pitanja kao... Ne. Ti si meni odlično odgovarala, super. Ali ne mogu, stvarno ne mogu da setim. Ja nemam problem da kažem, stvarno nemam problem, ali nekako sa svima imam sjajan odnos i ko mi je bio u emisiji i ko nije, koga sam ovako upoznala, nikada nisam imala neke svađe ili bilo što. Je li ste se ogovarala Jovani Ljubisavljević? Jovana Ljubisavljević, nije istina, ali mislim da to ljudi misle zato što ja imam sa njom sjajan odnos i baš sam skoro bila kod nje u emisiji, ali mislim da to misle zato što je jedna od mojih najboljih drugarica Ivana Šopić, znamo šta je bilo prošle sezone u Zadruzi, da je Jovana bila sa Stefanom i onda odmah svi misle sad one ne vole Jovanu zato što je ona bila sa Stefanom. Nema veze što je mnogo pre toga Ivana završila vezu sa njim. A ko ti je bila bolja devojka za Stefana Karića, Jovana Šopićka ili Ljubisavljevićka? Pa sad će ljudi reći da sam pristrasna, ali meni nekako bila više Ivana. Nekako su mi bile... Je li ste da su oni obnovili negde romansu? Imam i tu informaciju. Romansu ne, ali prijateljstvo da. I jako mi je drago zbog toga, zato što su oni i taj njihov odnos počeli kao prijatelji. I znam da su jedno drugom zaista dragi. I kada su obnovili to prijateljstvo, vidim da imaju super odnos i baš mi je drago zbog toga. I mislim da je i bolje tako. Prijatelji bez benefita, je li tako? Ma, samo prijatelji. Samo prijatelji? Da.
Samo prijatelji. Samo prijatelji i odlično im je tako. Ja mislim da im je odlično. Dobro. Reci mi, Panda ili Candy? Koga biraš? Oni su... Ne pita, samo mi odgovori, Panda ili Candy. Ali ako izaberem, onda moram da obrazložim što. Ja ne pitam za obrazloženje. Ne, a sad ne pitaš, jeli? Tamo gde je pitam da mi obrazloži nešto, neće, a ovamo... Ovdje bih morala. Sam, aj molim te, samo Panda ili Candy. A ja samo odgovor, ću ja da kažem s tebe. Aj možda vidim da li... Panda. Ne, Candy. Candy iz razloga što da nije bilo Candy, ovo slatko danas ne bi bilo na mom stolu. Ja ne bi bila tu gdje jesam. Dobro. Okej. Oni znaju, da. Koliko mjeseča zarađuje Ana Radulović? Dovoljno za lep život. Za luksuzan, ja bih rekao. Nosiš markiranu garderobu, daješ pare na muziku, izlaziš svaki vikend, sve to košta. Hraniš se zdravo? Relativno. Jeste. Taksiju, taksiji, iz taksija, izlazi. Taksi će mi doći glave. Ako nekad budem bankrotirala, to je zbog taksija. Ali bi opet volila da malo Mirče više zarađuje. Slušaj, Miro, ljube, za suci rukave. Miroslave. Da. Ja šta kažeš, Candy? Pa, ajde, kad moram da biram. Ali volim ih obojicu. Mi smo trojka koja je od samog starta tu i koja se nije promenila. Menjali smo koleginice, ali mi smo od samog početka tu i imamo neki tako poseban odnos i šalimo se, smejemo se, volimo se, poštujemo se i njih dvojica su mi ono kao braća. Ali stvarno kao braća. Da. Baš. Ana, kad izbacuješ te fotografije, te snimke, bezobrazne, taj pogled, ta šminka, dekolte, sve to, da li misliš da negdje ljudi misle da si ti laka žena? Pa sigurno da ima ljudi koji pomisle, s obzirom da to neki napišu u komentarima, ali kako ja sad da zabranim nekom da to pomisli? Da pomisli to neko do koga mi je stalo, ja bi se potresla. Mislim, potresla. Ne bi mi bilo sve jedno. Ali kada napiše Sarajevo u srcu komentara, to ko zna ko je iza tog profila, naravno da ne mogu da se iznerviram. Razumeš? Kako je iza tog profila? A je li smeta to tvoj muž? Pa kaže ti, na neke komentare on odreaguje. A šta kaže? Kaže mi konkretno. Pa kaže, je li moguće da su ovo napisali? Sad bi odgovorio. Ja kažem, nemoj, molim te. Vidi ovo što su sad napisali. Pa, znaš, iznervira se, vidim da se iznervira, ali ja sam stvarno oguglala. Nije mi bilo sve jedno na početku, ali sad ne obraćam pažnju. Čak sad i ne čitam. A tvoje fotografije njemu i ne smetaju, verovatno? Pa u većinu je on napravio. Većinu on slika. A one fotografije što mi ne vidimo? Veruj mi da ja jedva čekam trenutak da ne moram da se slikam. Tako da sve što slikam ja izbacim. Stvarno? Sem to sa porodicom. Aha, dobro. A ovako sa njim padne mrak, crkuće u ptičica. Nikada nisam... Ako nema gavrani, šta crkuće uveče? Pa jel uradite neki selfie, nešto? Nikada u životu, to moram da kažem, i slobodno mogu da... Jesi slikala nekad gola? Nikada. Nikada? Nikada, ja isto sam protivnik i toga. Nekako, eto, devojke to urade iz neke zaljubljenosti, ljubavi, veruju tom nekom i onda posle obije im se o glavu. Tako da, verovao ili ne, nisam svom suprugu nikada poslala. A kamoli pre braka. A jel si hotovala nekad? Da li sam? Hotovala. Pa kako to... Sad ću ispasti neobrazovana, molim te. Pa ne znam zašto, kad hotuju ljudi. Šta to znam? Pa ne znam te, cyber seksi, tako to. Nije bilo potrebe. Ne. Možda da je bilo, možda bi. Zar ti deluje kao neko ko ima potrebu za tim, jeli? Ne, jel bilo bez obraznih ćaskanja? Pa nije bilo, nema potrebe. Stvarno? Vidiš se uživo. I to je to. Sve što treba, treba se desi uživo. Zar nije tako lepše? Da, dobro. Ali ti smeta što si poznatija od svog supruga? To si ti rekao. Hm? To si ti rekao. Nisam to ja rekao, ja nešto što čitam. Znači, sve ovo večera što ja pitam, to čitam
na portalima, društvenim mrežama i sama si rekla da sam dobro pripremljen. Da. E pa to je ono što sam ti rekla, da neko više zna njega i da je pratio Zvezde Granda i da su glasali za njega, pa sam im ja neko ko je manje poznat, a neko zna više za mene. Ja je to jedino što u poslednje vreme sam ja više u medijima i prosto je Zadruga nešto što je najgledanije na našim prostorima i nemoguće je da ljudi ne obrate pažnju, jel tako? Jel njemu pišu žene? Nisam ga pitala. Jesi mu proverala telefon nekad? E, kada bi došla u taj stadion da proverava muškarcu telefon, tačno sam više ne bi izašla iz kuće od sramote. A da, kada bi se... Zamisli jedna devojka koja ima samopouzdanja, koja živi lep i normalan život, da uzme svom muškarcu telefon. Ili si nezainteresovan, ili imaš previše samopouzdanja? Previše samopouzdanja. Ne bi sebi dozvolila nikada da uzmem telefon muškarcu. Kada bi se drugi put udala, da li bi se isto udala za javnu ličnost? Pa ne znam što nosi dan, što nosi noć. Sportista, na primjer. Pa ne mogu sad ti kažem, kao imam određeni tip za koga bi se udavala. Nemam to. Ja nisam planirala. A čekaj, ovako komentarišaš muškarci sve to? Da li neko dobro izgleda ili... Ja to prokomentarišam i sam juče. Stvarno? On zna, ja imam jednog glumca kog posebno volim i ja tako komentarišam i onda ja okačem njegovu neku sliku sa citatom. On kaže, a okačila si zbog citata? Baš njegovu sliku. Ko je taj glumac? Tom Hardy. Okej. Ana Radulović, pretres završi. Je li? Jeste. I sad onaj gong. Pan! Bilo mi je jako lepo i ovako mi je prošlo. I meni. I meni. Žao mi je što na neka pitanja nisam mogla ti odgovorim, ali nemoj da misliš da nisam htjela, nego stvarno nisam mogla da se setim. E, slušaj, ja sve što sam ti pitao i negdje što mislim da je za publiku i moje divne i drage poštovane gledalce bitno, mislim da si na to odgovorila. E, pa onda mi je drago da je tako. I ja se nadam da ćeš me opet pozvati. Ako me ne budeš zvao kod tebe u emisiju, shvatit ću to da nisi zadovoljan kakva je ova emisija bila. A ja vrlo rado volim da dođem ovdje kod vas. Tako da vidimo se uskoro, nadam se. Ponovo. Ja kad se samo pozovem. To je to. Pa nije me sramota, pa što? Pa nisam ništa loša. Šalim se. Slušaj, još jednom veliko ti hvala. Iskreno ti hvala što si bila moj gost. I eto, pitao sam te sve ono što zaista ljude zanima. Hvala tebi i nadam se da će kroz ovu emisiju još malo bolje da me upoznaju s obzirom da si me stvarno pitao neka pitanja što nije nikad niko. Hvala ti. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste bili večeras uz emisiju Pretres. Čuli drugu stranu priče Ane Radulović. Da li će biti drugog braka, da li ko koga vara ili ne vara, šta se tu radi, da li je ona loša majka, sve je ona odgovorila i rekla. Ja ovdje ništa neću da dodajem, samo ću reći da bi je bilo dobro i kvalitetno. Ostanite na najboljoj televiziji i veliki pozdrav iz studija 2 Hype televizije. Doviđenja.